Iz dana u dan slušamo o tome kako je neko prevaren na internetu. Razni programi i aplikacije koje ljudi masovno koriste često su mesto na kom ljudi od internet pirata budu prevareni, ali gde se ljudima često ukradu lični podaci ili sami profili koji budu zloupotrebljeni. Kako se zaštititi? Ima li uopšte leka za ovu bolest, kako mnogi smatraju da je to bolest online? Postoji li pravna zaštita? O svemu tome u narednim minutima pričamo sa našim gostima, advokatom Aleksandrom Radivojevićem. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala. I IT stručnjak Vojislav Rodić je tu sa nama. Dobro jutro, dobrodošli. Pozivam. Najnovija u nizu ovih prevara, pretpostavljam da ste vi, gospodine Rodiću, čuli, jeste da mnogi koji imaju Instagram profil dobiju poruku od nama poznatog lica: molim te, pošalji mi svoj broj telefona, izbrisao mi se imenik. I mnogi pošalju broj telefona, a onda ih pitaju da li bi mogli da glasaju za njih kako bi pobedili na nekom konkursu i osvojili nagrade. Poslaću ti kod SMS-om, a kada klikneš daješ mi glas, je li to u redu, i tako dalje, i tako dalje. I onda vi pomislite, pa dobro, to je samo jedan SMS, a onda stigne račun 1000, 2000, 3000, zato što se SMS-om danas naručuju mnogi servisi čija cena je malo veća, što oni koji svesno uđu u to, koji žele taj servis, oni to znaju. Ali ovde se radi o tome da ljude privole da urade nešto što u stvari ne bi. Možemo li se zaštititi odmah? Eto, to pitanje da bude prvo. Apsolutno možemo, ali ne onako kako mislimo. Najčešće ljudi misle, ili ima neki antivirusni softver da me potpuno zaštiti? Ne postoji. Problem, prvo, ne postoji. Drugo, problemi najčešće nisu, jeste, ima i takvih virusa. Ima i onih načina da se uđu u vaš telefon, da vi ništa ne kliknete. Ali to su vrlo skupi načini i malo verovatno da će to biti iskorišćeno protiv vas, protiv mene, protiv nas, da kažem, običnih, prosečnih. To je za neke posebne kategorije ciljeva i žrtava. Ali ono što je najčešći problem, naše poverenje prema onome ko dolazi iz uređaja koji je uvek pored nas, čak bih naglasio telefon, ne toliko kompjuter, pored koga nismo stalno. Telefon je stalno pored nas. Svaki put neka notifikacija, a mi počnemo da vidimo da li je neko lajkovao našu fotografiju, vremenska prognoza, sportski rezultat, bilo šta, više desetine i stotine puta dnevno. Ali kako mi, evo, ovaj konkretan slučaj, ako meni stigne konkretno poruka sadržine koju sam malo čas pročitala od meni poznate osobe, izbrisao mi se imenik, molim te, pošalji mi tvoj broj telefona, kako ja da prepoznam da je možda u pitanju neka prevara? Da budete na isti način oprezni onako kako su vas roditelji učili kad ste bili mali. Naravno, ovde je, šta je sad promenila tehnologija? Prvo, svi su sada, preko 90% korisnika interneta. Od tih 90%, ogromna većina u stvari ima samo telefon. Nikad nisu ni prošli kroz ona iskustva nekadašnja sa spam mailovima, gde vam se obećavalo sve i svašta, pa bi ljudi onda, to i danas prolazi, ali vrlo malo. Već smo postali otporni na to. Međutim, postoji ogroman broj ljudi, praktično dominantna većina, koji su postali korisnici interneta u poslednjih 4-5 godina i praktično imaju samo telefon, na taj način koriste internet. I otuda i toliko poverenje u sve to što se nalazi u telefonu. I poverenje, brzina reakcije, zastani malo, nemoj da klikneš na sve. Pogledajte kako izgleda ekran telefona kad hoćemo da pročitamo vest na nekom portalu. Pa jedva pročitaš vest od svih onih reklama koje stalno iskaču, pogotovo u stariji ljudi. Njima je teže. Znači, kad gledate kako mladi kucaju, pa prstići samo lete po ekranu, starijim ljudima je to teže. A i stariji ljudi koriste. Zašto koriste? Pa prvo, zbog veze sa decom, od kojih su mnogi po celom svetu. Drugo, zbog sve većeg broja servisa, što je dobra stvar, koje možemo da uradimo preko telefona, a koji bi nekad značili čekanje u redovima ispred ove ili one državne službe. E sad, to povećano korišćenje nas istovremeno opušta da je sve što dolazi odatle dobro korisno,
treba imati poverenja. Ne, ne treba imati poverenja. Da. Znači, prvo, sve što je povezano sa plaćanjem, uvek zastanite. Da. Gospodine Radivojeviću, šta kaže zakon u ovim konkretnim slučajevima? Evo, navela sam novu prevaru, gde kada pošaljete taj SMS sa kodom, vama bude skinut određena svota novca sa računa. Možemo li mi na neki način da budemo obeštećeni i koliko je zapravo težak taj put utvrditi i ko stoji iza tih prevara? Internet prevara je samo prevara. Dakle, to je nešto što je ono što zakon prepoznaje kao krivično delo prevare, a za to krivično delo potrebno je da neko umišljeno, dakle, dovede neko lice u zabludu, kako zakon kaže, radi pribavljanja protivpravne imovinske koristi. Očigledno da se ovde o tome radi. Kompjuter, internet, razno razni portali su samo sredstvo prevare. Onako kako se društvo razvija, kako se tehnologija razvija, kako se na kraju kompjuteri i cela ta internet zajednica razvija, razvijaju se i ti sofisticirani načini prevare. Dakle, zakon u ovakvoj situaciji, kada se radi o očiglednoj prevari, ne pravi razliku oko toga da li je prevara učinjena tako što vas je neko pozvao telefonom ili na ulici vam nudio, ne znam, nije neke nove stvari, ili vam je u zabludu vas oko nečega doveo putem interneta. Imate jednu veliku granu u krivičnom zakoniku koja govori o tim internet nedozvoljenim postupcima, ali to je neka druga priča oko napada na određene portale, softvere, to su oni čuveni elementi gde se ulazi u određene zaštićene sisteme i tako dalje. Mislite na hakere? Mislim na hakere, dobro. Tako je, na koji čak rade za, i za neke velike institucije, rade za sebe, naravno pokušaju, ali to su neke sasvim druge priče. Ono što bi zanimalo ljude koji svako od nas ima ili mobilni telefon ili i kompjuter i mobilni ili tablete i tako dalje, ono što ja jedino mogu da preporučim pre nego što dođe do ovakvog izvršenja, odnosno posledica, budite, ono što je gospodin rekao, apsolutno budite oprezni. Nemojte davati svoje podatke bilo kome. Vi čak kad imate otvoren račun pa idete na taj e-banking kojim plaćate račune, nemojte pamtiti karticu ili sve brojeve. Imate onaj kontrolni broj na drugoj strani kartice, dajte ga samo svojoj banci. Ali pazite šta se sada dešava. Ako i ne zapamtim te podatke, sledeći put ukoliko uđem u istu aplikaciju, dešava mi se nekad da čim krenem da kucam svoje ime, automatski mi daje to kao predlog. Znači da je zapamćeno ali u brauzeru. Ali ja nisam brauzeru. To volila, da. Jeste sigurni da niste dogovorili? Da li ste sigurno prošli kroz sve opcije? Da. Negde jeste, u nekom kešu je ostalo i ponavlja se. Znači, to jeste do vas, ali to je previše za prosječnog korisnika. Da. Ne očekujemo od njega. A sa pravne tačke gledišta, vi sve to imate, pristali ste, kad ste to počeli da koristite, koliko ste vi od toga naučili? To... Ali ja bih sad, još nema kraja tipovima prevara. Ovo što smo naveli na početku je bilo nešto gde se ide na brzinu, na afekt, koji ćete odmah da realizujete, jer vam je telefon stalno u ruci. A pogledajte sada one dugačke, takozvane, na primjer, romantične šeme, gde neko vam lajkuje sliku na Instagramu ili na Facebooku, pa dva, tri puta, pa vi pogledate ko je, pa se isprijateljite, pa krene, pričate o svemu i svačemu, pričate, dopisujete se najčešće, ima ili nema fotografija sa druge strane, i posle nekoliko meseci, tu su već sve ove uobičajene odbrambeni mehanizmi su oslabljeni. Sve je spušteno, vi imate poverenje, vi pričate o intimnim stvarima. I onda u nekom trenutku, sa druge strane, dođe zahtev za nekom finansijskom transakcijom. Možda ste stigli do tačke da ćete se upoznati fizički, ali njoj ili njemu su potrebne pare za put. Ili pare za posao. Evo problemi, kakvi problemi? Evo, sad sam u investiciji, nešto gradimo, ali poskupeo materijal iz Kine, sad moramo da doplatimo toliko. I onda, pa se to kad pročitate posle, na primjer ova priča o gospođi iz Japana, koja se zaljubila u kosmonauta sa svemirske stanice, kome je onda slala pare da bi imao za gorivo i da bi platio dozvolu da sleti u Japan da se upozna s njom. Naravno, mi ćemo da se smejemo, jeste smešno, ali je jako tužno. Tužno, kako da. I zašto dolazi do toga?
zbog sve veće usamljenosti. Da. A naročito posljednje dve godine. Pa imamo slučaj žene iz Aleksinca od nedavno, koja je također na isti način nudeći brak i pristajući zapravo na brak, zaradila veliku svotu novca. Tako što su joj slali novac, naravno, koji je ona zahtevala. Uvek u tim vi niste nikog upoznali. Kad dođete do tačke u kojoj se predlože finansijska transakcija, tu treba da zastanete. Da. Pa da malo razmislite sve iz početka. Da, pitali smo i naše građane, sada da ćemo da čujemo šta oni misle, koliko su ovakve prevare česte i da li su možda imali oni iskustva sa tim. Da čujemo šta kažu, pa da komentariš. Pa bilo je to, da. Ste nasedali? Pa ne, uglavnom, pošto uvek što kaže... idem sa tom varijantom da ništa nije zabadavao sim sira u Mišolovci, jel? Jesu li vam stizali oni možda neki linkovi? Nisam, ja koristim internet, mislim telefon imam taj, ali nisam preko Facebooka, ništa to nemam, nego samo obično telefon. Da, čuo sam da ima toga i da se dešava, a ja stvarno nisam čuo od mojih prijatelja, tako, ali lično ja nisam doživio. Jesu li vam slali možda neke linkove, da li ste nekada kliknuli? Dešavalo se, ali nisam kliknula. A jel znate nekoga koji jeste? Da. I šta se desi? To jesu li bili prevareni za novac ili? Pa ne, u principu nije ništa, ali verovatno su lični podaci završili u nečijim rukama gde ne bi trebalo prosto. Jesam više puta, a generalno mi je to profesija, tako da se tim bavim, tako da sam upoznata. Niste nastali? Naravno da ne. Znate nekoga koji jeste? Znam, dosta ljudi. Slabo internet koristim, inače sam protiv toga, protiv interneta, protiv tehnike. Hvala. Evo, ima nas raznih, gospodine Rodiću, i oni koji su oprezni, i oni koji priznaju da jesu pritisli i kliknuli na taj link i bilo posto šta je bilo. Opreznost. Vrste prevara se menjaju, to je prosto kao moda. Uh-huh. Naprimjer, u prvoj polovini 2021. u Americi, pandemija u toku, masovna izolovanost, i istovremeno priča o kriptovalutama. Uh-huh. Prijavljeno je u prvih 7 meseci 1800 slučajeva, a ukupna vrednost štete je 133 miliona dolara. Sad gledajte koliko je tu... Pazite, najčešće se koriste dve strane naše ličnosti. Da. S jedne strane, želja da pomognemo, ako treba i finansijski, osobi koju smo upoznali preko interneta, ili za neki viši cilj, za neku lažnu akciju i tako dalje, a s druge strane, pohlepa. Mm-hmm. Pa kad pročitamo pre neki dan da su nekima nuđene sigurne kvote na kladionicama, ali da uplate toliko i toliko, pa čekaj, šta sada neka nam drugi gost kaže, šta je uradio taj koji je pristao da učestvuje u prevarnoj radnji? A posle kaže, ja sam prevaren, meni su izvukli pare. Šta kaže? Pazite, kažu što se tiče prevare, barem u moje vreme se tako govorilo, potpuno poštenog čoveka ne možeš da prevariš, zato što najčešće je pokušaj prevare upravljen zapravo na te neke, da kažem, niske strasti, mada verovatno postoji i ta želja za pomaganjem, to je opet nešto novo što je internet otvorio, ali ako vam neko nudi, ja imam fantastične stvari, dobio sam po povoljnoj ceni, ali moraš da platiš odmah ili na tržištu to košta, ne znam, 10 puta više. Ljudi da ne bude suviše grubo pohlepe, dakle, pokušaju da dođu do nečega što, kako zdravo razumski procene, da zapravo nije ni moguće. I to bude razlog. Ovo što se sada dešava, kažem opet preko interneta, to je nešto što od kad postoji ljudski rod, postoji. Dakle, sada je samo sredstvo drugačije. Uvek se išlo na te ljudske slabosti. Da. Pa efikasnije je, više je ljudi, ogromna je populacija, znate, ljudi su svi skoro na internetu, neko poznaje pravila interneta, neko ne poznaje. Onog momenta, ovo što je gospodin rekao, onog momenta kada vi pristanete na nešto, vi imate tamo čuvenu agri i onda kada vi pristanete na to, iza toga stoji brdo pravnih normi na koje ste u suštini prihvatili. A koje nismo pročitali? Niste pročitali, odnosno gotovo niko to ne pročita. Profesionalci, pravnici pa ne mogu da uđu u tu priču. Vi da biste koristili recimo svoj telefon koji se periodično ažurira, vi jednostavno morate da se saglasite sa tim periodičnim ažuriranjem softvera.
naterani da tako je, ali ne u svakoj situaciji, da. Ne svakome, neko pošalje. Bile su čuvene one u svoje vreme nigerijske prevare takozvane, gde su ljudi se javljali, pa kao vi se isto prezivate kao, ne znam, moj klijent koji je nasledio, ne znam, milione dolara, samo mi pošaljite račun na koji ću to uplatiti. Ja sam dobila taj mail. To je masovno bilo, mislim da je sad više nema mnogo toga. Ja preko, verovali ili ne, u advokatskoj kancelariji primam sa potpisima nekakvih advokata. Dobio sam čak nekakve mailove gde se navodno potomak Gadafijev javlja pa ne zna kako da oslobodi sredstva i tako dalje. Ne nasedajte tim stvarima, to je prvi savjet. Da. Ostali smo dužni da pogledamo, glasanje je bilo da li ste bili žrtva prevare na internetu, da vidimo koliko su naši gledaoci iskreni. Kaže ne 86%, da 14%, daj Bože da je tako, dobre, mada mnogi neće na kraju ni da priznaju da i jesu. Hvala vam što ste bili naši gosti, uvek nam razjasnite koje su to zamke, ali čini se nikad ni dovoljno vremena, niti možemo do kraja da saznamo šta se sve krije tamo iza. Hvala vam. Hvala vam. Hvala.